Starosna granica za dobijanje vozačke dozvole za kamione i autobuse biće spuštena za 3 godine, predviđeno izmenama zakona o bezbednosti saobraćaja. To znači da bi mladi ljudi već sa 18 godina mogli da voze kamion, a sa 21 da upravljaju autobusom. Takođe, izmenom zakona biće olakšani uslovi za dobijanje vozačke dozvole za transportna vozila. Podaci govore da Srbiji fali gotovo 10.000 vozača kamiona i autobusa. U pokušaju da se sa manjkom šofera izađe na kraj, spremne su izmene zakona o bezbednosti saobraćaja koje predviđaju smanjenje starosne granice za vozače. Mi smo i do sada imali učenici srednjih saobraćajnih škola koji završe srednju saobraćajnu školu sa 18 godina postaju vozači kamiona. Ono što je bio problem za njih je da nisu mogli polagati za kamion sa prikolicom, nego su morali čekati 21 godinu. Osim smanjenja starosne granice, vozači će prolaziti i kroz obuku koja je u skladu sa najvišim evropskim standardima. Ono što, da kažemo, je veoma bitno da ćemo pokušati kroz proces obuke nadomestiti ono što smo smanjili kroz starosni uslov. Ta obuka se stoji od 140 nastavnih časova, gde ima jedan određeni fond 130 časova teoretske nastave, a jedan broj negde minimum 10 časova praktične nastave. I kroz taj način ćemo pokušati da ono što, da kažemo, smanjujemo kroz starosni uslov, nadomestimo kroz obuku, da ne izgubimo u bezbednosti saobraćaja, da imamo bezbedne i, da kažemo, kvalitetne vozače. U Srbiji je trenutno više od 30% profesionalnih vozača starijih od 50 godina, kao i veliki broj penzionera, dok je manje od 10% vozača mlađih od 30 godina. Izmenama zakona stvaraju se uslovi za priliv mlađih vozača. Smatramo da privredi trebaju mladi kadrovi, da je u proces digitalizacije u transportu veoma intenzivan, da u tom smislu da je sada preko 30% vozača starijih od 50 godina, da mi moramo iznalaziti rešenja koja su u interesu srpske privrede, jer vozači trebaju srpskoj transportnoj privredi ne zbog transporta, nego zbog usluga koje transport daje privredi, društvu, obezbeđuje mobilnost i tako dalje. Iako se u javnosti povela polemika da li će ove izmene zakona uticati na bezbednost u saobraćaju, sagovornici Nacionalnog dnevnika su saglasni da će svi oni koji budu pristupali profesiji profesionalnih vozača biti kvalitetno obučeni i na taj način osposobljeni za rad u praksi. Milan Tasić, Televizija Pink.